Ćao svima, dobrodošli u novu Belgrade Art Show epizodu. Ja sam Pavel Knežević, kreator Belgrade Art Show festivala. Moj gost je Nikola Veličković, modni dizajner, i njega ćemo kroz ovu epizodu predstaviti na jedan veoma fin način, kroz razna pitanja o njegovom životu, njegovom radu, uspesima i budućim planovima. Nikola, dobrodošao. Bolje te našao, evo, drago mi je da sam kod tebe u emisiji prvi put, jel tako? Da, konačno. Put, konačno. Nikola i ja smo već trebali da imamo jednu saradnju, ali naša saradnja oficijalno nekako počinje s ovom emisijom, jel tako? Nikola, reci mi nešto više o sebi, o svom detinjstvu. Želim baš gledalcima da predstavim tebe u nekom smislu u potpunosti, tako da, kako si ti bio kad si bio mali? Pa, bilo je to dosta raznih, u stvari, kako da kažem, razdoblja u detinjstvu. Ne znam, od prve do treće godine sam bio kao miran, pa onda sledeće tri godine su bile, opet sam bio nemiran i onda sam nastavio da budem tako nemiran. Odlično. Jeste, Pa kao i sva deca. Kao i sva deca, u suštini. Turbulentno. Jeste, živao sam na selu. I bilo mi je stvarno jako lepo, zato što sam bio slobodan. Po ceo dan sam se igrao sa decom napolju. Stvarao, igrao se u blatu, tako da mislim da je to najbitnije, pogotovo za današnju decu, što nemaju tu mogućnost u gradovima. Da. Današnja deca, bilo, ja mislim da su odrasla na selu ili u gradu, oni su nekako odrasli uz taj mobilni telefon u jednoj začaranoj toj kutiji, i mislim da oni baš gube na imaginaciji, na uopšte toj kreativnosti. A mislim da svi mi koji smo odrasli na neki drugačiji način, kao što vidimo iz tvog rada i tvoje kreativnosti, mislim da je tvoje odrastanje dosta uticalo na tebe da se kreiraš. Jeste, ali mislim da nije problem telefon. Bilo je i tada, ne znam. Sećam se da je tek onda krenula... Interfon. Ne, bila kablovska televizija. Čini mi se tek onda došla kod nas. I ja sam tako voleo da igram ispred televizora u svu tu muziku, ali to me nije sprečavalo da budem napolju. Nekako je imalo mere, imali smo svi meru, ne znam, roditelji su nas zvali unutra, mi po ceo dan ništa nismo jeli, ali se znalo da uveče jedemo. Dok sada je to potpuno... Svi samo jedu McDonald's i KFC i junk food. Kaže mi, gde si išao u osnovnu školu, u srednju? Pa osnovnu školu sam završio u Grdelici. Tamo sam i odrastao, to je pored Leskovca jedno mesto. Srednju školu sam završio u Leskovcu, srednju umetničku školu, 2015. godine. Posle toga sam upisao dva fakulteta. Svarno? I jeste, nijedno nisam završio. Na sreću ili na žalost, ali sam nakon toga odmah krenuo da radim u struci, tako da, eto. Uvek možeš da završiš fakultet. Slažem se, ali nekako mi je sad to malo onako, s obzirom da sam u poslu već dosta godina, udaljilo od toga, i smatram da se školstvo nije promenilo godinama unazad, i da pogotovo na fakultetima ne mogu da daju ono što treba za rad, u stvari za praksu. Kako je tvoje iskustvo bilo u srednjoj umetničkoj školi? Pa bilo je lepo sad kad pogledam unazad, ali naučio sam u stvari kako da se izražavam kroz sliku, kroz umetnost, kroz crtanje, ali nisam naučio ono najbitnije, stvarno što sam želeo, to je kako da stvorim tu haljinu. To me niko nije naučio, iako je možda trebalo. Međutim, mislim da talent svakako dođe sam i ispolji se. Kad je nešto suđeno da bude, onda mora da se desi. I kako je tekao tvoj put pronalaženja sebe, tebe kao umetnika? To je teško pitanje. To je baš teško pitanje. Pa ne znam. Sad si me uhvatio. Kako je tekao put? Pa, počeo si da radiš, je tako? Koji je tvoj prvi posao? Misliš na taj, dobro. Da. Okay. Moj prvi posao je bio, znači, odmah kada sam završio tu srednju školu i kao krenuo na fakultet, pa prestao. To je bila jedna firma ovde u Beogradu, koja, nažalost, više ne radi. Bile su košulje po meri. I ja sam tu radio kao prodavac, uzimao sam mere
i tu sam negde dobio posao čak i bez iskustva, tako da mi je mnogo značilo da da eto krenem polako u posao, da upoznam jedan po jedan segment. Mm-hmm. Tako da eto, to mi je bio prvi posao i drago mi je da je bio u struci. To mi je dosta značilo za dalje iskustvo. Znači, kako bi rekli, tako si pekao zanat. Jeste, krao sam zanat, naravno, od starijih. Uvijek sam radio sa starijima. I koja ti je, na primjer, najlepša uspomena iz tog perioda košulja? Pa možda... Dugmad. Ne, možda, evo sad sam se setio da mi je najlepše zato što sam tad bio nekako... u stvari proces, to učenje, mm-hmm. i ja u stvari najviše uživam u procesu, a kad nešto baš ne znate, onda kad uđete u to i kad krenete da učite od dobrih ljudi, od najboljih mm-hmm. ljudi u zanatu, to mi nekako najviše činilo srećnim da se što više približavam tom stvaranju. Nikola, kaži mi, kada si rešio da započneš svoj biznis? Pa, to je sve bilo spontano, da kažem. Ja sam krenuo da radim od prilike pre godinu i po dana, možda malo više. Tvoj brend se, napomenut ćemo gledalcima, zove Nikola Veličković Dress. Dress, yeah. Jeste. Ja sam spontano krenuo, mislim spontano, krenuo sam svakako da radim na kolekciji, toj svojoj prvoj, koja se zvala Beograđanka, koja je prošle godine bila, to je sad preprošle godine, da ja sam još uvek u 2019. godini. Svi smo. Tako da, onda je sledila i druga kolekcija 23, simbolično, i evo sad otvaram svoju radnju, konačno, tako da... Kaži mi nešto o saradnji i saradnjama sa drugim modnim dizajnerima. Ovim putem bih napomenuo poslovnu saradnju sa poznatim dizajnerom srpske scene, Darkom Kostićem. Da, pa ja sam nakon toga, nakon tih košulja, krenuo da radim za Darka Kostića i tu sam u stvari učio nešto skroz drugačije. Učio sam visoku modu, učio sam ručno šivenje, ručni vez i dosta toga sam stvarno naučio od njega i dalje učim i drago mi je to da imam priliku da budem sa jednim takvim umetnikom i da kradem zanat. Koliko godina vaša saradnja tvoja i Darkova traje? Pa evo već, ja mislim, možda 3 godine otprilike. Ne konstantno, pošto s obzirom da sad imam svoj brend, ali stalno kad mi nešto treba, ja sam tu je Darko za mene. I da li te je rad sa Darkom inspirisao? Koliko ti znači, na primjer, njegova podrška? Dosta mi znači... Saveti. Saveti i dosta, zato što on u poslu već, ja mislim, preko 20 godina. I dosta mi je inspirisao i nekako izgradio moj stil. Ja sam možda tu negde ukrao dosta od njega što se tiče tehničkih delova izrade haljine, ali sam izgradio negde svoj stil gde je moj stil onako malo više modern, mogu da kažem. Da li možeš nešto reći, da li je teško opstati u modnom svetu? U Srbiji, kakvo je to tržište i koji su to nivoi rada gde se vi kao modni dizajneri prepoznajete u konkurenciji ili ne, ili možda postajete dobri saradnici? Pa, kako da kažem, ja smatram da svako svakome konkurencija, bez obzira šta radimo, mislim, od stilova, ali što se tiče konkretno mojih haljina, smatram da su dosta, da kažem, komercijalne, mm-hmm. i da su dosta nosive, iako neke od njih nisu, ali dosta haljina su koje može da se nose, za, ne baš svakodnevno, ali za neke posebne prilike. Tako da, svakako, mislim da, kako da kažem, ne mogu da kažem da nemam konkurenciju, sad bi zvučao prepotentno, ali smatram da ukoliko ste originalni, ukoliko radite na sebi, to će ljudi uvek prepoznati. Da li tebe kao umetnika autentičnost u dovoljno meri izdvaja od drugih dizajnera? I samo jedno pitanje, da li meni bolje stoji košulja ovako zakopčana ili otkopčana? Pa ja mislim otkopčana. Ja uvek sam da bude malo, vidiš, kao i meni. Dok, na primjer, ja više volim da je to malo formalnije.
Pa ne znam, ja volim da to malo više diše, da, to, da mogu da funkcionišem. Zato je i ovaj intervju veoma ležeran. Yes. Vratimo se na konkurenciju. Dobro, da li si prepoznao negde konkurenciju? Da li postoji moment kada neki modni dizajner želi da ukrade tvoj dizajn ili da li si video taj copy-paste moment? Pa ne bih ja to tako nazvao. Ili... Mislim da se svako od nas, pogotovo u Srbiji, u Beogradu, u stvari, mi smo jako mala sredina ovde i svako svakoga poznaje i svačiji rad. I mislim da je dobro što postoji ta konkurencija, zato što svako može da vidi šta neko drugi radi i da to, da kažem, iskoristi za nešto svoje, naravno, da prenese u svoju neku inspiraciju. Ne bih to nazvao kopiranjem, eto. Kad smo kod inspiracije, ja bih se posvetio stylingu. Da li možda opišeš savršen styling u tri reči? U tri reči? Da. Pa ne znam da li baš mogu u tri reči, ali ajde pokušat ću. Kod mene je komplikovano zato što kod mene je styling, što se tiče same haljine, akcent na njoj. I ja volim da moje haljine nekako imaju sve. Tako da, eto sad gledam da nekako to stavim u tri reči, ali nemoguće. Ja stalno kažem za moje haljine. U tri slova, sve. U tri slova, sve. Okay. Znači, sve mi stavi, poslednje mi bilo. Kada smo već kod haljina i ja bih želao da publika sazna nešto više o samoj tehnici, odnosno o procesu stvaranja haljina. To je dosta komplikovan proces. U zavisnosti od haljine i od materijala. Od želje možda klijenta? I to, ali uglavnom ja ne dozvoljavam da se mnogo klijenti mešaju. Mislim, klijenti imaju neke svoje želje, ja to naravno ispoštujem, ali uvek nametnem to nešto svoje i oni u stvari budu srećni jer su dobili ono što nekako što je moje i onda oni baš budu zadovoljni. Što se tiče procesa, pa klasičan proces samog rada jeste kreće sve od ideje i sad skice. Međutim, ja sam tu nešto malo promenio, ja ne radim tako. Kod mene haljina može da nastane bez skice, ja krećem od materijala u stvari i od onoga što pronađem, inspirišem se bojama, oblicima i onda samim tim, s obzirom da ja sam šijem, prvi model radim na luci i onda to tako eto, nastane kroz neko istraživanje forme. Otprilike. Kaži nam, šta je najvažnije za modnog dizajnera da se istakne u modnom svetu? U umetničkom svetu? U umetničkom svetu. Pa, pre svega da bude originalan i da voli ono što radi, kao i u svakom poslu, jer mislim da ta neka energija ljubavi koju uložiš u radu, bez obzira na to da li je to haljina ili je, ne znam, pizza ili je šta god, to ljudi prepoznaju i mislim da je to najbitnije, da u stvari unesemo ljubav i onu neku našu prvu ideju o tome što stvaramo. Što se tiče stvaranja, napomenuo bih da je Nikola takođe sarađivao sa našom poznatom umetnicom Baby Dollom. Kako je ta saradnja tekla? Jeste. Pa ja stalno sarađujem. Mislim, mi smo tu sada, da kažem, družimo se. Domaći. Jeste, domaći. Ja nju stvarno obožavam i poštujem njen rad. I nekako kad sam radio tu kolekciju Beograđanka, ona mi je bila na umu i slučajno se desilo. Ja sam u stvari nju tada i upoznao, ta saradnja gde je Baby Doll u stvari nosila prvu moju haljinu koja je označavala Beograđanku. Šta bih rekao o saradnji? Pa da, volim stvarno da sarađujem s njom zato što ona uvek meni iznenadi, zato što ja imam tu neku ideju o toj haljini koju uradim za nju, međutim ona to, kad obuče, ona to nekako napravi da izgleda skroz drugačije i baš mi se dopada što je to tako. Sjajno. Kako opisuješ svoje kreacije? Kako ih opisujem? Pa... Uzimajući obzir kolekcije koje si već stvarao. S obzirom, eto, opet se vraćam na taj proces da moje haljine nastaju na luci, znači bez nekih skica. Ja sam nekako u skladu sa prirodom. Na mojoj haljini možete uvek da vidite i cveće, uglavnom cveće. Uvek su to neki nepravilni oblici, uvek je struk, na primer, dosta uzak, istaknut. Uglavnom su to neki karneri, volim boje, dosta volim da se igram, na jednoj haljini imam
par 10 boja, zavisi ako nije bela, i volim da uklapam u stvari boje, da sve to onako bude prirodno, da to bude neko prelamanje svetlosti, da ima svega. A, Nikola, gde biste želeli da živite? Pa ovde gde sam sad. Dobro. Znači, Beograd je tvoje omiljeno mesto za život. Pa za sada, nisam živo ni na jednom drugom mestu. Ovaj, i Beograd me za sada još uvek inspiriše i srećan sam ovde, tako da... Ajde. Ne razmišljaš o Parizu, o Rimu, o Barceloni? Pa ne, i kad razmišljam možda o nekom mestu gde bih možda mogao da Pekingu, živim. Pekingu, na primer. Više razmišljam o nekim skandinavskim zemljama, nekako me privlači... Ta hladnoća. Hladnoća, ne znam zašto. Ja nisam takav, ne volim hladnoću, ali me privlači. Nekako imam osjećaj da je tamo mir, da je sve tako prostrano, široko. Možda tebe kao umetnika upravo ta hladnoća više inspirira. Moguće, vidjet ćemo. Ali kako cveće opstaje na hladnoći? Pa upravo zato i kažem da ne znam, još uvijek mi nije jasno zašto me to privlači. Gde sebe vidiš za 10 godina? U Beogradu, ne. Možda. Ne. To sam već rekao negde da mi je želja da imam neku vilu na Vračaru. Obavezno mora da bude na Vračaru. U Takovskoj? Ne. Više ovde negde u Njegoševoj, na primer. Gde ću biti ja i gde će biti ceo taj moj atelje i gde ću dotle i stvarati i raditi. I eto, zamišljam neku svoju, u stvari... Da li imaš pse, je li tu prisutno neki Lamborghini? Ne, pa ja volim da idem pešaka, zato i volim da živim u centru, zato što volim da idem pešaka, ako budem došla do toga da... Ja bih više neki helikopter nego auto. Znači helikopter. Yes. Koji je tvoj nekako, kako da kažemo, lični stil? Kako bi opisao svoj lični stil? Pa sad, mislim da se nisam toliko bavio sobom. Možda kad sam bio mlađi, možda u srednjoj školi sam svašta nešto, čak sam imao i dugu kosu. Sad imaš dugu sad bradu. Sad imam drugu bradu, eto, na primjer. Pa moj stil je u skladu sa onim, u stvari, kako se osjećam. Dosta se oblačim ležerno i volim i da kombinujem, ne znam, nekad obučem i trenerku i patike i gore obučem belu košulju, baš zato što volim taj neki... kako da kažem, da budem na granici, da sam malo poslovan, malo opušten, eto. Pa, svakako da mi bude udobno, to mi je najbitnije, jasno. Šta nikada ne bi obukao? Šta nikada ne bih obukao? Da. Pa ne znam, možda crno odelo. Crno odelo? Da, to je sad onako možda klasično, ali meni to nikako ne stoji. A kako bi ocenio moj stil sada? Pa dobar je, mislim, nema tu šta da se pogreši, u stvari. Tebi dobro stoji crno zato što si svetao. Mene neko nekako proguta. Dobro, i to je dobar odgovor. Hvala me ti znači. Kako provodiš slobodno vreme? Pa, piješ kafu? Pijem kafu uvek. Gledaš filmove? Volim da gledam filmove, ali slobodno vreme, pa ja dosta volim da jedem, što se verovatno vidi na meni. A šta voliš da jedeš? Pa volim sve. Volim da jedem sve i volim dosta da kuvam. I moja baka me je naučila da kuvam dok sam još bio kući, tako da volim da eksperimentišem, pogotovo sa nekim našim domaćim jelima, jer to još uvek nisam naučio da spremam. Tako da, eto, skoro sam spremao prvi put pasulj sam. I prvi put mi nije ispalo kako treba, ali drugi put jeste. Koje je tvoje omiljeno jelo? Omiljeno jelo? Pa ne znam, možda meso. Sad će me vegani ishejtovati, jeste, volim da jedem meso. Gde si do sada izlagao? Modne revije, da li su to izložbe, da li su to modne revije? Imao sam dve modne revije, kao što sam rekao, na Bafeu. Nadam se da će biti i ove godine, ukoliko budem vredan, ukoliko budem stvarao. A što se tiče izložbe, imaću sada izložbu u sklopu sa jednom našom mladom slikarkom, Suzana Dželatović, tako je. Nju sam skoro upoznao i ona stvarno radi odlično svoj posao. Što tiče ove izložbe, u pitanju je akt, ženski akt, i tu će biti iste te devojke koje su bile oslikavane na tim slikama u mojim haljinama, tako da eto, pripremamo nešto skroz zanimljivo i bit će tu neki koncept. Suzana mi je spomenula da će u pitanju biti performance.
Tako, još uvek radimo na tome. To će biti početkom aprila, nisam tačno još siguran za 14. datum. 14. april. 14. eto, ti si upućen više nego ja. 14. april. Tako da, gledalci, molim vas, posjetite 14. aprila u NLB banci na Beogradu izložbu slika Suzane Žlatović, slikarke, i takođe u sklopu te izložbe pogledajte i kreacije, fenomenalne kreacije Nikole Veličkovića. Jeste, tako je. I da li je tebi to bilo zanimljivo, ta saradnja? Da, jako mi je zanimljivo, zato što nisam očekivao tako nešto i drago mi je da ona nekako predstavlja kroz te slike neku, izražava neku svoju seksualnost žensku, dok će moje haljine biti suprotnost tome, one će predstavljati neku moju, kako da kažem, princezu iz detinjstva i sam taj kontrast mislim da će se odlično uklopiti koji je između Suzane i mene. Šta je najvrednija stvar u tvom životu? Najvrednija stvar? Da. Koju posjeduješ? Pa možda sloboda. Sloboda, mislim da je to u svačijem životu, mislim da je najbitnija sloboda. Pre svega sloboda uma. To je najvrednija stvar svakome. Sloboda uma. Yes. Šta je za tebe sreća? Pa sad kad bih opet rekao sloboda, sreća, pa sreća je svakodnevno ono što vas čini srećnim, ne znam, ljudi, posao koji radite, ono što jedete, ono što dišete, vazduh, to je sreća, kad možete da legnete mirno, da zaspite bez ikakvih problema, bez ikakvih misli. Da li ti možeš da zaspiš kada imaš toliko naručbina, poručbina vezano za kreiranje? Jako brzo zaspim ako legnem da spavam. Problem je dok ne legnem da spavam, ali kad legnem da spavam... Koje je tvoje omiljeno mesto u Beogradu? Pa možda ono na kome sam sad. Obožavam Terazije, volim taj deo. Tu sam već otprilike neke 4 godine. Tako da to me inspiriše. Opet ta Beograđanka, eto, nekako nalazim tu neki svoj mir. I šta, na primjer, nikada ne zaboravljaš kada izlaziš iz stana? Sebe. Sebe. Šalim se. Dobar odgovor. Šta ne zaboravljam? Pa ne znam. Ja stalno u stvari zaboravljam stvari. Ali, eto, ako ćemo malo da idemo više u dubinu, jako je bitno poneti sebe, da ne zaboravimo sebe u tom stanu. Dosta ljudi kad izađe iz kuće i ode na posao je neka druga osoba. Ja sam ta ista osoba gde god da sam, da li sam kući ili sam na ulici ili sam na poslu, ja sam ista osoba, tako da mislim da je jako bitno da ljudi gde god idu budu ono što jesu. Znači, ne zaboravite sebe. Savet za gledalci, za sve umetnike, ne zaboravite sebe. Yeah. Nikola, kaži mi nešto više o tvojim budućim planovima. Nikola će uskoro otvoriti svoju radnju. Također spomenuli smo izložbu u NLB banci 14. aprila. Reci mi, molite nešto više o otvaranju tvog prodajnog mesta, znači Nikola Veličković dizajn, prodajno mesto, radnja, gde će biti? Radnja će biti u tržnom centru Piramida, već radimo na tome, biće zvanično otvorena 23. marta za moj rođendan, opet taj broj 23 koji se vuče, tako da, eto, mislim, pripremam se, srećan sam zbog toga što se to desilo brzo, vrlo, jako brzo se desilo, tako da radim na tome, pripremam radnju, haljine, novu kolekciju. Kako izgleda enterijer? Dosta je šareno. Sve je šareno. Hoćemo li vidjeti cveće? Jeste, ima cveća, ima roze boje, naravno, srebrne boje, žute, crne, sve to nekako volim, bele boje. Eto, ime Beograd Art Show, ja ću ti za otvaranje radnje pokloniti nekoliko buketa cveća. Može, ali da bude prirodno. Da. Može. Nikola, ja želim da ti čestitam na otvaranju radnje, takođe na svim ostalim i prethodnim i budućim modnim i umetničkim uspesima. Hvala ti što si bio gost ove emisije. Hvala tebi što si me pozvao i što smo se to posle, ja ne znam koliko godina, sreli. Tri godine, da. Yes. Hvala ti.
Dragi gledalci, ovo je bilo još jedno izdanje Belgrad Art Show emisije. Snimano je u Hotelu Slavija, radnja Ljubavera Nada, a produkciju i samo snimanje vrši Blue Gloves Features. Gledajte nas. Pozdrav. Ćao.